Gragas only GG, a ova igra Gragas ako iša bani. Gangsta Babe, imaju V i mi pobeđujemo. Koju verziju Androida ima? Ne znam, poslednju. Meni se uvek redovno update u Android. Timewinder, ovo da li sve ili starca ti s ovim sranjem, majke mi, jeste dobar onaj stun, brate, ali nema ništa damage-a. Ovo, slow, inside round, delay, dealing damage, hit, hit, to što špajde realno možda je ovaj najbolji za start. Da će ove rune biti bolje. Će neko da mi pomogne? Grom, pa ajde, ja sam mali, beli, crnec, ne mogu ništa puno sam. Šta mogu, ja sam ništa. Uzmi Q na početku, najbolje. Nisam vidio šta je rekao Fox Drop. Šta je on maksao? Imam vremena da vidim. Gde si Fox Drope, šabanine? Šta si maksao? Nije još maksao ništa. Maksuj nešto! Maksuj skill! Vidio, drugi minut nije maksao. Sad najdi šta je uzao. Ma uzao je duplo V 100%. Nije uzao Q, me zezaš, uzao Q ladno. Ajde uzet ćemo, a ja sam uzao V, nema veze. Ne radi na mestu gdje ima struje, onda može, ako ne, ribu gada za zi. Šta pričam? Ahahahaha. Nema pomoći, nema pomoći, neće niko da mi pomogne, kakvi šabani, ja još imam stun i shield koji je useless. Useless, shield i stun, vidio, a stvarno shield, gledaj, tamo kako prođe stun, shield nestane. O bože, ko je ovo smišljao, majke mu ga. Dobro, bar sam napravio nešto damage-a. Ne, uzao sam E, a nema veze. Nema veze, svako ću da umrem. Svakako mi se crno piše. Što lepo teleportove vrate, lepo pravi damage u džungli. Ima svega, samo nema helpa, gledaj kako ga krljaju, ubiše ga, uništiše ga, jao jako. Mada će im biti sad problem na vukovima, možda i crknem brate. Ladno možda crknem na vukovima sad, jer neće imati toliko damage. Stanuj vukove, stanuj prvim što crknem. Morat ću da smajtujem vukove, brate. A gledaj, taman lep shield, napuni se ovoliko i ono ko onda šuf, super sam, prolazim, nema šta, pobeđujem. Ne mora smajtujem vukove, ne vredim. Morat ću dobiti treći level, pa kad uzmem mogu da gankujem. Možda čak i nije loša ovako, ajde. Samo da ću imati smajt za red buff, ne znam. Kladionica kod SN-a, će li umreti? Neće SN umreti, ne baj se blašiti za svoga SN-a. Uzmi jedan potion, a? Ovako. Ne, ne trinket, potion! Ubili su Vayne, naravno, Vayne mora crkne prvi put. Prva Vayne crkava, pa posle svi ostali. Ovi su dobro odradili, malo koji support je dobar jako. Oho, vidi, ovi sad će neko da strada tu. Ko je njima, jungler? Hoće ovaj brzo da dođe. Boga mi, begaj, Gragas će te uništiti, begaj! Begaj, begaj, sad će Gragas! Uradio je red buff, sad će da dođe. Znači ako nije, evo ga, ja mu lepo lagao, da mu ga nisam upozorio crko bi, gledaj, a svako će crći, kasno je upozorio. Aha, možda i ubije Gragasa, možda i 100% ne. Da li može, uće veka da ubije ili će Gragasa ili će, ne, ništa, fail, sad će ga stanuje. Trš, wrecked in peace. Morate znati kad stiže jungle, to vam je i glavno i osnovno. I sad džabe što je ovog Eka iskrljio u early game-u kad ga je Gragas poguzio. Sad idem vamo na botlane, nekog šaka da ubijemo, ne, sad će da umru pre nego što ja dođu. Ono je bio klon ili je nestao šako? Vej se kuči malo, će u neki stan da padne. Jel može nešto flash stan? Gde mi je duplo V? Ja se stanoval, ne vredi. Ja šteta.
Šteta, stvarno šteta, mogu ovo biti play. A ovaj kontaž sad će skoči, ali mali range, no, gledaj kad se upalim, vrati. Ne može baš toliko da priđe, ono, daleko. Mislim da može više. To me iscijevalo. Mislim da mogu da skočim do lane. A ovo što sporo putuje, boga mu tog. Nije uopšte OP, eko, jako je težak za igru, brate. Baš da bi bio dobar, a sad što igram ovo je normalno, ovo je sranje, brate. Da bi stvarno u ranktu mogao da nosiš partiju na svojim leđima i možda praviš neke pleve. Boga mi ima da se napaciš. Mislim, možeš morao dobro ga naučiti. Mislim, nije toliko težak. A ovo možda se, ovo, samo igranje, ništa više. Samo da igraš sranje, da znaš otprilike za koliko vremena stiže ovo sranje, ali... Baš da budeš dobar, eko... Onda ćeš morati malo da se adaptiraš. Ođe te ukrade, cigan. Išao mali range, ali... Ali tačno u stan došao, a ne, ipak nije tačno u stan došao. Juš, to ja prilaznik kad ćete me ubiju. Ja prišao da me ubiju, baže. Nema, nema, do šestog levela nije nešto pretarno jak, nema nekog damage-a. Mogu sam nešto red buffom, ali ih je bilo više. Ovaj Gragas je ubica, brate, early game. Majke, nema jačeg junglera od njega. Radi zmaja šta radi? Ajde probamo nešto, Annie! Annie lutko, Annie, otiš da varduje. Annie! Annie! Annie, ciganko, gde si? Jao, sad sam izgubio flash zbog tebe, brš! Ne vidi, sad ću ti uzeti 50 golda. Uzet ću ti ovaj golda. Tako. Uzet ću ti ceo experience. Sad ide šako da me kao gankuje, da? Jao, Annie ne vidi ništa. Mislim dobio peti level. Da je ona došla i da ga je stanovala, ubila bi ga. Pošto kad iskoristi je, nije on nema šta da baca, vrate. I on je običan mala riba, običan mala ribica. Al ne, Annie morala da ne gleda. Možete da ne gledate mapu, brate. Morate da gledate mapu. Mapa je mapa? Uvijek gledajte mapu. Glavna i osnovna stvar League of Legendsa, samo u mapu gledajte. Ovo što vam odda heroj ne već gledajte sada, aha vidi oni fizz na midu, neće niko dodatle ima, kripovi su mu po turetom, aha bot lane i oni su isto, nabili su ih, neće ni tu biti ništa, nema tu šta da tražim. I sad vidite, aha, Gragas je na midu, znači ja mogu da ili da pomažem tamo, ali sam predaleko, ne mogu da stignem, ili mogu da imam neki drugi lane gde se oni ne nadaju, pošto baš i briga za džunglera, niko to ne obraća pažnju, i Jack sad vidi, aha, Gragas je na midu, ja mogu da uletim na Eka, pošto sam 15 puta jači od njega, i meka nije, ali ima ulti, bože, ipak da ne dajvujem, i onda Eko kaže, a vidi, ovaj Jack kako loša igra, sad ću da ga pokidam, imam i ulti, i... Znači, sve mapa. Sve mapa u ovoj igrici Lola. Sve je jedna velika mapa. I evo, vidite, on je imao ulti, upravo njegovo je bila posljednja. Igra League of Legends je u stvari jedna velika igra mape. Ako dobro gledate mapu, bit ćete dobri. Ako loše gledate mapu, naravno će vrediti ova mapa. Ako nemate wardove, to je druga priča. Ali da bi bili dobri u LoL-u, morate imati veliki pogled na mapu. Baš dobro morate da gledate na mapu. Ajde, ona udari, opa. Kad padi ispod 30 volta, nenormalan damage. Majke, u dva basic ataka napravi preko 400 damage-a. Ko je sad umro? Ko nije gledao mapu? Ovi nisu gledali mapu. On gleda mapu, malo healtha, ima mogo bi da ga davem čak. Hoćeš umreti? Hoćeš, dobro. Ovo je gledao mapu i vidio je da nema. Ubi ga, ubi ga, ubi ga! Četvrti level, može? Ja, dva levela bio veći sranje. Ajde ovdje može pušujem ako ništa drugo. Možda pušujemo, zašto? Zato što on i gleda mapu i sad vidi, ja znam da je on otišao back recall i sad je tu negdje, te tura se tršti trždaš, a mi krljamo ovaj turret, krljamo i sad ništa ne može spasti ovaj turret, to je 150 golda za ceo tim i jedna jako lepa prednost za naše igrače, ovi gube. Sad ćemo sačekati da ubije creepove kako ne bi uzeo 20 golda. Tako, i onda ništa, denied, a sad ću ja vidjeti. Nema Gragasa, Eko ubio ovog lika, znam da neće nikud ide. Pošto ima malo healtha, možda i pucao i ulti. A, pošto ja ne vidim njih, uzet ćemo krabicu i tako ćemo probati brzinom nekako da iznenadimo nekog. Ja zavratno nikog nećemo iznaditi, ali nema veze.
Sad ja ne vidim Gragasa, treba bi da vardujem, ova je otišla tuda, neći nema blue buffa, Gragas je vratno gore na topu, radi red. To znači da može da ode na bot lane i napravi double kill sa Tibersom. Sad kad se pojavi ova brzina pa mi krenemo, ja ću okolo sa njom. A ovo je Tibers. Gde je onaj drugi? Nema drugog. A onda će padne još jedan turret pa zmaj. Turret zmaj. Će slovati, neće. Šta se? Sad bi trebali da se vratimo i idemo na zmaja. Ja nisam ga vidio. Ovo je dobar, escape route, oni su slovovani, mada ja moram da begam, čini mi se. Begat ću preko zida jer mi je to ono baš jedini izlaz ovdje. Dobro sam begao, nazad ovamo onamo, tako da treba da koristite malo i skillove koje imate. Ovdje vidim free farm na midu, tako da pošto džungle trenutno nema neke vajde, sad ćemo da uzmemo neški free farm. Ovo ono, pušujemo lane, napravimo vision i onda vidimo koje je na midu. Šta nam mapa govori da su svi na botu, znači ovdje možemo slabo naguramo. I onda ćemo da odemo da uzmemo red buff. Također i mapa govori da ovaj Jaxu da ga uništava Eko. Da mu uopšte ne ide. Da će uskoro početi da rage-uje. Devi je jungler. Šta se dešava? Report. SN boostovan. A, lucky. Aha, to je. Aha. Kad ste loši, onda je lucky. Ili bolje da kaže lag, napiši lag. Kaže, oh my god, this lag. Oh my god. Lag. Čekaj, možemo nešto ureći? Ma ne, multi, ne mogu se kučim ovdje. A i daš da ulećem nešto pretjerano. Otišao je zmaj, otišao. Kažete lepo, evo ga lag, kažeš lepo, bio si bolji, Eko, svaka čast, outplay, ne. Niko nije bio bolji, uvijek igra laže, uvijek je neka prevara. Gde sad možemo da im pomognemo? Vratio se zmaja, mi nismo ubili zmaja. Ali se on vratio. Vratio se kući. Zmaj se vratio kući. Ali ne zmaj isparao, već ovaj zmaj. Ovdje je turret srušen, a njemu mogu da idem da pomažem Jaxu. Ali dobit ću samo shutdown, a bolje oduzmem ovog zmaja za tim, realno. Jer ako pomognem Jaxu, samo sam njemu pomogao, to njemu neće dalje pomoći. Nešto pretarano, osim ako sad ne ubije Eka. Ali, ako uzmem zmaja, onda će ceo tim imati malo damage-a. Pogotovo Jax, on će dobijati AP i AD damage. Ovi ćete umri ako ovaj ima ulti. Jemu vidio ovog klona? Ne vidio, onda nema ulti. A što neće niko da mi pomogne? Evo ga Maoka. Tankuj Maoka je, tankuj. Ako ja budem tankuj, ima da umrem. Odmakni se na drugu stranu da udara mene. Dobra je. E tako, pogomili smo Jaxu tako što smo mu dali finog attack damage, ability powera, iako je umro, ovo će mu zmaj, mnogo mu će mu značiti. Realno njemu najviše zmači ovaj buff, a tim hybrid herojima, Jaxa, Kali, onda ko još ima. Ćemo ovdje moći nešto da uradimo. Ćemo prvo da slovamo. Bolje flash nego smrt. Bolje flash nego smrt. Će oni da regeđuju ovdje, ne mogu, a zmaja smo uzeli tako da baš me briga šta radi. Sad ovi samo treba se povuku. Begaj mi okaj! Begaj! A tu i majster Mika i onda ako neko ima malo health, možda probamo nešto. Mada ja imam malo mane, tako da. Koliko je dvojica tu, treći se krije. Ukoj fail! Ukoj fail! Fail! Sad će biti stanovan. Up! Up! Znači, moći da ga uhvati? Ne, nema veze. Dobro, dobili smo shutdown na Gragasu, što je jako fino. I to je Zedo dobio, koji je P3, tako da, fino. Bićemo, imat ćemo damage ako ništa drugo. Ja bi sad mogao da odem po blue, ali bolje se napunim pa onda uzem blue jer nisam to vasilo. A ovo sad nisu trebali da rade, ovdje dive-uju. A ovo je stvarno nepotrebno. Treba zdati neke limite, i ognej će se uhvatiti.
A uvati će ga. Dobro, uvati ga. Ćemo imati još nešto, ali nećemo ništa, begamo. Debeo može da izgura. Je, gledaš Summer LCS? Gledat ću, da, mislim da će ova sezona LCS-a biti 5 puta bolja od prošle. Iako ima jedan tim koji je totalno džubre, nada se da će da ispadnu oni Giantsi. Ne mogu te komplet španske timove, nikad i nisam valeo, brate. Bilo mi je drago kad su otkinuli onaj LCS, uvek volim da LCS tim koji je loš ispadne iz LCS-a. Ali ovi Giantsi ništa živo nisu pokazali, oče nisu bili majke. Nikakvu zabavu, ništa nešto novo. Ajde, probat ćemo nešto. Stiže Blekse. Ja ću kao sa strane nešto. Ostićemo Vardića ovdje da znamo. Šta se dešava? A desi Jax. Nigde Jaxa. E, moj Jax. Ja imam izlaz, ali ti nemaš. On će u slovu, ali da će mi nešto pomoći, neće. Slovuj! Ona će da umre, ona mora da umre, ona mora da umre, zašto nije umrla, ne mogu da verujem, nisam imao je da skočim na nju, jao, koja ciganka. Još sam ono sranje slowuje kad pogodi, mora da slowuje, mora, slowuje 40%. Ali ona skače onim sranjem, aj ubite Fizza, neće im biti ništa draže. Ugubio? Nije, sad kad ne umre Fizza. Vladno nije umro. Sad će Mika da strada. Ču, kako kida lig, vrate, gledaj ovo. Je li ovo klon, jeste? Aha, vidi ga, ovaj mali. Ču, ja moći ja stignem na vreme, ne verujem. Baci duplo V, to, pa Q. Bravo, bravo. Šteta što Mika nije dobio assist da bude nekak, polu kvadra. A evo je kvadra, ne, ipak ne. Bravo za Miku. Kako sad dobro igra, neki dan kad nisam snimao feedovo, najgori bio na svetu. Imate slike na stranici. Još igra AD Carry Zeda, bože Miko. Ćemo napraviti neke štete ovdje. Gledamo mapu, kakve vam informacije mapa daje. Da stiže Gragas. Gragas stiže, bežanije. Ovo će srušiti turret na topu, zmaj će za minut i po, idemo po red buff. Sruši turret, please, please turret, turret please. Bravo, nema već što si umro. Tako ne vredi nešto puno golda. Al tim voli pare, tako da. Sad bi mogo, ne može na botlane-u ništa, na midu bi trebao da bude neki play, ali da dođe više ljudi. Onda bi mogo da bude neki fin play. Zato što će oni probati nešto na midu. Ja imam ovo za detekciju Varda. Ako ovaj proba na miku da ide A. A probat će 100%. Aaaa, sranje skoči i onda ja, meni se resetuje ovo da skočim, sranje, ovo. Čekaj, kako vidim ovo, vidio sam ovdje nešto. A ne znam šta sam vidio, nešto sam vidio. A ovo sam vidio. Možemo Gragasa, ne možemo, možemo Ajak, ajde jedno mu genkujem, ajde. On nema ulti stopa. U stvari uzet će ovo krabicu. Ovu partiju nisam nešto pretjerno koristan, slabo gledam u mapu, mora bolje da gledam u mapu. Uzao sam im zmaja, to je ono bilo, uglavnom to. Su oni na red buff? Baci vision. Nema red buff, on ima šaka vama, a? Nešto mi se ne da u partiju. A još jedan, još jedan! To lepo, to lepi, bravo! Kakav lep ulti bio. Kakav lep ulti, čak sam stisnuo jednom slovo R, kakav outplay. Ne možemo negdje da ju zajedamo ovamo, a? Ako se vrati s ultim, ja ću i da umre možda. Bije me Gragas. Ne, opet range mrtvi! Aaaa, nisam dobio ni asist.
Kako mali range, na uvijek se flasha moj failo, mislim bi bude veći range. Viš to, joj će da ukrade Vuka, ciganče. Ja nemam smite, tako da ćemo da se recallujemo. Kako me zezne uvijek flash i je, vrate, baš je mali range. Ovo je fino sad skroz, ajde imamo zmaja. Kako kaže stara narodna izreka, leone na topu znači zmaj, pošto nema leone, to znači kao da i na topu, tako da možemo zmaja. Za koga navijaš, za UL ili Fanatik? Imam Fanatikovu podlogu, tako da je vjerojatno za njih. Ovo može biti dobro samo štit na zmaju i ako u nekom teamfightu ono. Ako uđeš u osranje, ali ne stanuješ, sve žive, pa onda jedino. Nisam mi smajtao, ne znam zašto, ali koji će mi smajt trebalo? Idem smajtujem blue buff ako je tu, a trebalo bi da je tu. Ko je vamo, Vayne? Au, nisam je ni vidio, jevi ga, mogli sam da uzmem kill neki, ali ono. Ovi su svi na topu, da zgurnem s njom, ajde zgurnut ću s njom. Če zgurremo, dođi malo zgurremo. Jedan turret znači gold za cel moj tim. Imamo vamo Vision Ward, ajde sad ćemo stavimo nešto, da nas ne iznenade. Da nas ne iznenade, ako nas iznenade onda će biti boga mi loše. Bilo bi jako loše ako bi nas iznenadili. A tu je Šako teo da nas iznenadi, a sranga bila. Vamo neko stavlja wardove, vratno se sprema neku. Evo da nisam stavio vision ward, sad bi ga poduvali kad nam Gragas dođe. Gragas bi nam došao do glave. Uzeli smo turret, sad ovaj nam fali i onaj gore, skupljamo turete, vrati, kakva lepa igrica. Skupljaš turete. Šta rade oni nam idu, samo se ubijaju tamo, neće da igraju taktički, objektivi, ovo ono da pobede, zmaj baron. Uteče mi i ka bobeže, ali će sad izginu vamo, a? Uhuhuhu, jao, gde ja duleć vam u trojicu? Double kill za koga, za Vayne? Gde baš Vayne da nam feedate? Se smijelo malo gadra, sad ne vidim da je moj ulti, vjerojatno ga nema, čim nema one trake za njeg, idem po red buff. Kad će zmoj, neće skoro, znači možemo se sprdamo još malo, turitu smo pokidali, treba neki top lane da napravimo, imamo tamo pink ward, ono treba da iskoristimo. Ponovo sad dolazi na scenu ona taktika, gledanje u mapu, imamo dva pink warda na topu, sad tamo treba nekog da uvotimo na kvarnjaka, neki pro play da napravimo. Jel obio moj efekat ili njegov? Ipak moj. Se istripovo da me gađa njihov eko bok ti. A 100% ne bi znao da razlikujem spellove. U stvari ima puno miniona, gledamo mapu. Prvo to. Ovi se biju na midu, tako da na topu nema ništa od nekog iznenadnog genka, ali ovdje ima puno miniona, tako da ovdje ima šanse za besplatan gold. A besplatan gold je uvijek bolji od možda nekog genka, koji ne dođe možda uvijek. Nek dođe, ali sad će ovdje dođe, gledajte, op. Op, lep gold, sad će ovi moji da potrkaju i pašće nam ture, to nema veze. Ja sam dobio golda, dosta. Idem nazad. Možda je trebao da uzem i ovaj kampić, ali aj požurit ću ako bude neki fight, opet ću biti dobar saigrač. Treba bi čizme da uzem da je imalo brže, ali nema veze. Furaj. Evo, ne pomogao što je ni pink wardovi. Ga pogodio, nije ga pogodio. A daj, kulicu prazno.
Ne, Pink Ward, ne. Stizem sa igrači, stižem. Shut down. Doubt me. A papa, papa će biti neka šorka sad. A da se uvijek bio između 16 turet, ja se krljam turet, dakle, ne mogu da idijem tamo. Ovaj turet pada. Pa smo imali na like Pink Wardove, nešto nam nije pomogu. Gdje je onaj? Ima malo healta. Ko ga divujemo će biti nešto, ne mogu da ga divujem, šteta. Uf, ne mogu ni ovdje da divujem, bok ti. Se okurčio malo SM. Će pasti ovaj turret, treba da padne. Šta sam samo tureta uzao ovaj game da ne vario čovjek. Treba da vardujemo ovdje, ali nemam vard. Kako ćemo to da izvedemo? Kako vardati bez varda? Ja, sjedao sam. Šta je ovo puklo? Ne! Neki slov, ne! Šta me slovalo, brate? Ne mogu da vidim sad. Ovo je too shift poison. To me usralo skroz. Mada ovaj Jax ga ne feedo, brate. Napravio je toliko damage da toliko brz da me otkino. Jedan item je ispred mene, ladno. Naravno kako ne bi bio, stalno se kolje s njima. Ima i čizme, šju, ne da je ispred mene, ima jedno 2000 golda pre mene. Znači imam ovaj džanglenski mrci, ovo košta jedno 2000 golda. I ovo košta jedno 2000 golda, on ima ovo, ima ovo, ima pola ovoga. Ima čizme cele, čizme su isto 1500 golda. Uff, još mi imamo puno tureta. Mada je lep outplay od strane mene bio, on je ušao i pravi moj ulti, napravio sam ceo damage iz ultije, pao je on na 30% healta, da smo ga udarili još 2-3 puta, mogli bi mu nešto, ali pošto on iskoristio ulti, onda je viga, poništava se sve. Tako da me posle šeko skrljio sam i slovo mrtvi. Još je prokovo, on ima static shield, ne, ko ima static shield? Nema niko, neka struja bila tamo, nešto me udarilo. Ili ovo njegovo sranje opet prokovalo. Ima tamo puno creepova. Bolje je puno na lane-u, jeste stvarno, na lane-u ubija, na džungli nije nešto. Jako mu puno treba golda da bi bio dobar, baš pravi asasin. Što više golda imate, to ćete biti značajniji u toj partiji, a ovako u džungli... I gankovi ono, nisu nešto pretjerano. I gankovi bukvalno su mu... Napravi što više damage-a, nema nekog crowd kontrola, ovo stan ako uvotite, ajde može nešto, ali... Ako ne uvotite u stan, rip in peace. To neko ide meni, a? Nisu mi ukrali blue, nisu. Ja se prokučimo malo, ajde prokučit ćemo se, nema veze. A opet ga neću stići, brate, kako mrzimo, mora kupim... A imam movement speeda što je najveće, 407 i to bez čizama, brate. Al ne vredi. Ajde zmaj. Ne možeš s ovim da stigneš, pa to ti. Nikad u pravom trenutku nisam to. Su uzeli oni zmaja, ladno su uzeli, kaki paceri. Ne, treba guramo top lane, onaj ture da uzmemo. I onda poslije da napravimo, čekamo neku foru da izguramo bota, ode i enda brani bot, mi uzmemo barona. To su te taktike, play-evi, a sad mogu možda čak i da umrem ako mi izvataju. Sad imam skočio na Gragas, ali ja ne bi tamo u tamu ono da idem. Da, vidite šta bude, svašta u tami bude. Ne bi da se tučem stvarno, više ih je, brate, ti si ga baš pretjerao, ali baš si ga pretjerao. Sad ćemo slovujemo Vayne. Sam ispucao ultim, o kako je mali cooldown, gledaj, 45 sekundi! Kao ono pokušao nešto, Mika, moj Miko. Moj Miko, moja sliko. Nafida se pa nafida posle. Dobili smo turret, e sad može neki play, nešto se izgura bot lane, jedan ode da brani, mi ode uzmemo barona, sa baronom siđujemo turret, kvrc, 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 malo jedna, malo druga strana, i tako napravimo potez godine, opa, opa, će obi dovoljni damage. Ala, dere, bogati tvoga. Obi mi godilo da znam da ima neki ward.
Uzmemo ovo. E sad, treba dođu svi na barona, ovi će da brane botlane, vidim će da split pušu. Ako vidim split pušu, naš je baron. Samo što ja nemam smite, ali dobro. Onda nije ni nije tu, tako da mi ne vredi. A napravi tamo neke propleve. E sad. Mada je ni dalje dole. Ja nemam smite. No smite. Sam ja dobio shield, a? Če mene malo bi... Ma ubit ćemo ga i bez smite. Bra. E, to je to, to je taktika. Tureti, lane. Ispušate, oni moraju da brane, ju vidi šta je minion, onako gledaju, jo kako minion, ja sad ću dobijem gol da se vratim u partiju i dok ti radiš minion, ubili zmaja. I to je to. GGG, well played, sad imamo super minion, imamo gluposti, sranja, dođemo na mid lane sa 800 miliona miniona, ne možda ih ubiješ, pogotovo i mage-evi, mogu da bace 300 spellova, neću ubiti miniona. I tako se završi fina partija. Sad ovi kao malo pušuju bot, mi kao malo pušujemo mid, malo kao pokujemo. Pobijemo ove creepove i onda nema ko da ga brani. Ako dive-u ja i stanu na 2 sekunde. Možda ipak ne. Ja zajebo sam ulti, mislio sam da je ispod tureta. Može njega da ubijem, a? Ne, koliko damage pravi, bolje se ga tuko, ja sunasti tvoj, kako sam failovo ulti, brate, ulti sam failovo žešće. Mislim da će mi ulti biti ispod, ali prošlo više vremena, tu sam se ispalio žešće, a joj, ajte, nisam kupio. Vidio šta golda imam, brate, imao bi damage 5 puta više. Mada nije strašno, ajde, nema veze. Znači ćemo čizme, posle toga ona tak speeda malo dobro, mada i rabad onda, tako da ne znam, mada pave ture, padeš ti inhibitor, to je to. Taktika ovoj partiji nam je prejaka. Će biti opet Gravno Balkan Liga. Kratko i jasno neće, a sad zašto i ostalo imaš video godinu dana Gravno Balkan Lige pa sam tamo sve objasnio u detalj. Pa ako te ikad bude zanimalo zašto neće i šta se to dešavalo možda pogledaš video. Ali da će biti više ikad neće. Treba bi Rabadon da uzim, ali je isto dobar onaj sa tak speedom, takva da ono. Ova sranja je dobro, Hurik je nije, nešto stut. Ability, power, cooldown, reduction, basic, tako i praviš. Ajde za će osranje, ajde nema se. Pre Rabadona. Mada pravim damage-a uzor, baš sam loš bio, bio sam useless ovu partiju. Mada i oni su svi išli na svoju ruku, tako da nisam imao prilike da zasijam. Samo se biju nešto. Feeduju. Ja sam bio taktičar, te ovaj ture, te ovaj minion wave, te ova, te ona. Koji sam level? 16? Ja sam manji level od njih svih, od ovog boga mi s ovim se ne smije zezati. Ne znam kako me ovaj šako toliko cepa, brate, napravim ih, ali ja sam mekan, brate, šta je 1600 damage-a na 15. levelu, to je nula. Treba bi da uzemo smrt zmaja. Pošto niko od njih nije mrtav, nama fali maoka i tamo će samo izgubiti, ni ja nisam tamo. I sad ovo je... Ajde vidimo kakav će ovo pro play biti, da vidimo. Op, op, op! Op, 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 da li će pasti inhibitor ili neće, stiže Graga, strš, majstor nikad ga je poduo. E, to bude kad uzimati inhibitor 3 na 5. Čak ni Jax ništa ne uradi. Hoće uspjeti da spase meni bar. Beži, jeni lutko, beži. Sreća pa nema barona, inače bi ga oni sad uzeli. Ništa, gotova i ona. Ona stoji, ona čeka da oni dođu da ih namami, ali nema ništa ni od toga. Bar je Fizz uzela, ajde sad će biti... Možda uđu da ukradem zmaja, koji ne o zmaj? Drugi, njima drugi isto. Malo ću krasću, lucam, dajem život za zmaja. Ne treba. Sad će i ovaj da strada. Možda i neće. SN je bio bolji ovog puta. SN je bio brži ovog puta. SN ima brže prste ovog puta. Sad oni nemaju vision ovde, ali krljive u krabicu. Neće se kurčiti, idem da bot lane.
Ovog puta je Chikesen bio brži. Izdominirao mladog Eka. Da i pinguju na zmaja, kad sam ja pinguo na zmaja, nije odbilo, ajde sad. Mada imaju vision nad nama, ali moraju da brane mid, tako da. Opet je neko probao da split pushuje backdooru, ja sad slušim inhibitor. Ako nas ne iskrljaju do tad, bit će ovo dobar zmaj. Ali 100% će nas iskrljati. Brže Miko, brže. Sad ću da palim odavde majke. Paljba! Paljba! Zapalio sam. Da neko od njih umra, nije Miko. Kako sad ima brutalan damage bot. A oni konstantno pušuju mid lane sa dva čoveka manje, brate. A ja da odem tamo ništa ne bi promenio. Morate taktički da i nadmodajte, ne samo da guvarite ko se Ivanje. Uzmemo ove čizme sa speedom, ajde uzmemo se kurče malo, ajde. Kada će imam para. Mora da bude to taktički outplay. Hoću igrati hexakill, neću jako me smaraju ti hexakillovi gluposti, oči nisu game modovi. Poru King je bio dobar, ovo ostalo. Opet failuju nešto, idemo da izgovorim koliko failuju. Jax na topu, nešto se biju stalno, brate. Troje ih je, nas je troje isto, jeli? Ali ne, nije to četvora, ne mogu ništa, brate, ako uletim. Jedino s ultijem nešto da uradim, ali nije upala ulti. Nisam mogao ni da gledam da li upala ili nije. A on vidimo i ulti, tako da će teško takav neki play napraviti. Sad su oni tu, kao me mame ovo, ono, Jax kao split pushu, ajde probat ću nešto da priđem, bar da mu kupim vremena. Vidim na botu, možemo da gurnemo. Možeš ti to, Jaxe, možeš. O, flash mrtvi, ali ja ću ga stići, brži sam. Onda mogu da skočim preko zida. Još uvijek ne mogu. Ja nisam iskočio preko zida, koji fail. I luzo je Hibito, ruzo je, dobra je. Sad možda imamo šanse da pobedimo. Your turret has been destroyed, koji nam je turret na botu? Šumreti krabo mrtva, kad će baron za 16 sekundi? Jer njima je neko mrtav, nije nama je Jax, tako da oni imaju veće šanse da uzu barona. Primo jedan taktički outplay ponovo, ovaj će ispušati bot. Na midu imaju super minione. Treba da imamo barona, realno, ovo je prava prilika kad se Jax rodi. Kad se ponovo rodi Jax. Osim ako oni ne krenu odmah, a neko ovdje izgine. Aj nemojte se tući, lebelom. Treba nam taktički outplay, no! A ubila je Jax od ovog šaka, može. Onda može. Baron! Taktički outplay. Ovaj na botu, neko mora da ga vadi ovdje. Uff, no nema, ovo je opušteno. Sad oni moraju da brane turret, a mi ćemo branimo barona. Mada ne treba da ga startujemo dok god igra ga stu. Ovi sad mogu da se biju ladno. Zašto, što se više ovi biju, to će manji koji imati da spreči Zeda. A i Fizz ovog možda možda ubije. 90% ne može, ali... kako ga je zajebao za ulti, svaka čast Miko, vidio sam ovaj proplay. Mislim, ja skočio ovu da bilo bi dobro. Ovdje inhibitor se ovdje neko kučuje, pa je tamo. Ćemo manji nešto uradimo. Reset! Ovog sam ubio, a boga piti da je sam bio. Daj mi shielda. Ne! Ne! Ne turetu, ne! Ne! Kakav dobar play treba bude nagrađa. Mogu sam i njega tući, seljak ja begam turet. Me fokusirao. Crkva da bog da turet. Peder jedan, turet. A dobar je bio outplay, vrata obojica sam uništio. Mrtvog Gragasa i ovog drugog sadara. Ko je bio drugi? Eko. Prvi put da pogodim sa flashom i je. Bravo, GG, well played. Nije nešto kao jungler. Jeste zanimljivo, ako i možete igrati definitivno. Iz prdnje normale, da, ali baš da igrate ozbiljno, ono, ranked i šta već mora u lane-u da se igra. We didn't hear back from the server. Please try again. Kakav je ovo poruka, šta je ovo? Dobio sam neki mastery level. A, ocenica.
Sam bio najlošiji u partiji, nisam Jaxi bio ubedljivo najlošiji, koliko je na feedo, bok te. Ovaj je malo na feedo, ovaj je onako isto malčica, ali bio malo bolji. Možda sam imao gol da ko mid lane, ali Mika je igrao, mak, svaka čast za Miku. You completed 3 out of 5 games.